Gospodine Andonoviću, dobar dan. Dobar dan. Mene vežu predivne uspomene za Pakluštecu, vežu me i lepe uspomene iz razgovora sa vama, sa vašim sinovima. Bio sam u vremenu kada ste pripremali dom, odnosno bivšom lekaru, da bude sada, pa ajde da kažem, jedan kulturni centar sela. I tokom ovog leta je bilo dosta toga, zahvaljujući pre svega vama, porodici Andonović, ali sigurno i ljudima koji se rađaju sa vama i treba ih uvek pomenjati. Ja sam dobio poziv od Baneta, vašeg sina, čime sam počastvovan, da iduće subote dođem u Pakrešticu. Nisam mogao za protekla dva događaja, kada ćete otvoriti seoski dom. Bravo. Tako je. Evo. Tako je, evo, ovako. Ova godina je za Pakrešticu, kako da kažem, nešto što bi poželeo svakoj mesnoj zajednici. Toliko se toga desilo, toliko lepih stvari. Ružnih ne, ružne zaboravljamo. Znači, lepih stvari se toliko desilo da smo mi popravili bivšu otkupnu stanicu mlekaru, napravili smo je na dom, otvorili smo muzej, znači jedino selo koje nema, što je rekla gospođa Maja Mijalković iz TV RTS-a, predstavništvo Pirot, rekla, kaže, imaju kafanu, nemaju kafanu, nemaju prodavnicu, ali imaju muzej. I to je za nas. Ima mnogo ljudi tu, nismo mi samo, mi smo samo karika, Andonovići su jedna mala karikica u svemu tome. Ima tu mnogo ljudi koji su i zaslužni, možda i čak i zaslužni za neke stvari što se dešavaju, što bi najpre pomenuo profesorku gospođu Danijelu Milovanović-Rodić, koja je naš dragi gost uvek i bit će i za navek, da tako kažem. Tu treba pomenuti i Radmilu i Nikolu Đorđević, to su ljudi iz Beograda, poreklom... Profesorka. Profesorka je sa arhitektonskog fakulteta, da. Živi u Pančevu, a ovi Radmila i Nikola Đorđević su... Nikola je pakleštanin, a Radmila je iz Rasnice poreklom, ali su radili u Beobanci, u Beogradu. Oboje su fakultetski obrazovani ljudi, radili su u direkciji najverovatnije. Ali su to ljudi koji mnogo čine za Pakrešticu. Nikola je čak izdao i 3 ili 4 knjige, ja to tačno ne znam. Ali i dosta toga za naš muzej su dali i hvala im na tome. Mislim da su to ljudi koji treba da se pomenu uvek. Ja sam pomenuo profesorku zato što imate divnu saradnju sa fakultetom. Tako. Bili su i studenti, pa i tako. O tome da... bili su studenti kada je trebalo da radimo školu. I ta deca su napravila projekt i sve je to odrađeno kako treba. Međutim, dobro, iz opštine šta se desilo, nisu vam dali tu zgradu, tako, šta se to desilo, nije bitno. Ali sada će opet, znači sad u subotu, oni udolaze u petak, 18. i 19. će biti zvanično otvaranje doma. Tu će biti i izložba slika, ali ja mislim da je kao fotograf čovjek, da ja ne poznajem čovjeka. Mislim da Simonović moje prezime, pa će doći opet deca sa fakulteta što su bila pre, jer oni su oduševljeni kako smo mi njih dočekali i znači oni će da nam budu opet dragi gosti. Mi njih očekujemo u petak, radimo na tome da obezbedimo smeštaj za sve njih, a hranu, opet, eto, neki dan nam je bila jedna kuća iz Niša, ja ne znam tačno kako beše ime, ali su bili ljudi i mislim da su nam dodelili oko 45-6 hiljada da za hranu za decu. Bravo. Znači, pa ćemo to najverovatnije kod Marmila da uzmemo. Oni će da nam doteraju to i tako. A decu ćemo smestimo, znači, po kućama. Ovde par njih tamo, tako, znate kako to već ide. 30-ak dece treba da dođe. I to je to, otprilike, to za subotu. I u nedelju, naravno, oni će da idu najverovatnije... Posetit će ili Vladikinu ploču, ili vodopad, tamo Beljenica, naš vodopad, ili tako, nešto. Seoski dom, lepo zvuči, kako ste ga nazvali, seoski dom. To će biti mesto gde ćete dočekivati prijatelje, goste, to će živeti stalno. Tako je, tako je. Za sada sam ja nadležan za dom,
i oko organizacije svega što se to dešava gore, pošto sam ja stalno u selu. I mogu da kažem da je, mi zvanično nismo otvoreni, znači sad bit ćemo otvoreni u sledeću subotu, ali ljudi dolaze. Paklišce ove godine bila posvećena i ko dođe da dođe, svako se oduševi i svako nam, da kažem, čestita. Samo da zaokružimo ovu temu oko doma. Kad je otvaranje, koga sve zovete, osim studenata i prijatelja, naravno? Pa dolaze znači studenti, onda zvaćemo u opštinu predsjednika opštine i gradonačelnika. Gradonačelnika grada. Grada, da. Ja ne znam samo da li on i naš gradonačelnik, pošto smo i seljaci. Da, gradonačelnik svih. Dobro, da. Jer mi nismo grad, zato, ne, zato sam ja pomenuo predsjednika opštine. 76 sela pripadaju gradu Pirotu, da. I Pakraštica, naravno. Da, tako je, dobro, ali kaže gradonačelnik, a mi smo i sela, pa zato. Da, ono, više na šalu, tako je. Da. Pozvaćemo, znači, predstavnike opštine i još neke strukture koje su bitne za naš rad, koji mogu da nam pomognu na kraju krajeva, pa ne može čovjek ništa sam. Da. Uvijek treba pomoć ljudi i mislim još ima tu još dosta vremena, pa ćemo mi... Vi ste mi govorili da očekujete da hidroelektrana vam pomogne u nekim situacijama, pa pretpostavljam da ćete i njih zvati. Pa ja mislim da bi trebalo i oni da nam pomognu, jer sa njima dok je bio direktor ovaj, ja ne znam kako se zvaš, Stojanović. Gospodin Stojanović dok je bio, imali smo neke kontakte, mi smo išli kod njega, međutim sad on više nije tamo. Sad je Suzana Kostić. Eto, ja želim i njoj uvek da može da dođe u Pakrišicu, osjeća će se kao kod svoje kuće, mi smo takvi ljudi. Znači, bit će upućen poziv i gospođi ispred HEP Pirot i mnogim drugim. Da. Kako je protokol? Kad je otvaranje? Šta planirate? Protokol je, znači, deca dolaze u petak, sveštimo ih, znači u subotu. U subotu je otvaranje, sad još to nije utanačeno baš šta će, redosled čega, kako, da, šta će se dešavati. Još to nije baš utanačeno, ali to ćemo da utanačimo. Kad je svečano otvaranje, ukoliko? Pa ne znam, ja još nismo se baš dogovorili, pošteno da ti kažem, ne znam u koliko sati baš da bude, da li da bude to predveče ili da bude ja prepodne. Koliko se sećam, Bane, čini mi se da je rekao u 17 časova. E pa to je naše vreme, naše vreme kada ljudi u predveče, kad se ljudi opušte, kad hoće da prošetaju, kad hoće, e onda, znači, to tako smo i tu izložbu što smo imali prethodnu od ove naše iz sela Nene Đorđević, isto je to otvaranje bilo. Tako, i promocija filma Stara planina, i to je bilo tako u toliko sati, možda i malo i kasnije, zato što... Pretpostavljam da će i oni doći. Pa, ja se nadam, mi upućujemo svima poziv, evo i preko vaše informativne kuće, uputujemo svima koji neka se smatraju pozvanim. Da. Ajmo malo o drugim temama. Ja sam razgovarao sa Bratislavom Zlatkovom oko tih... oko registracije domaćinstava koja žele da se bave turizmom. Kakva je situacija kod vas? Vi ja smo razgovarali, vi ste me zvali i rekli da dođem da budem vaš gost tako u vašoj kući. Tako, da. Tako. Međutim, mnogi od nas bi želeli da u Pakrašticu dođu, da zakupe kuću i tako dalje, da tu organizuju svoj odmor. Pakrašticu u ovom trenutku to, nažalost, a selo koje se nalazi na izuzetnom mestu, nažalost, nema. Jer počinje da radi ta svest u ljudima, da se okrenu tome. Pakrištica je selo budućnosti. Tako je. Ja sam ga tako nazvao. Imamo mi dvoje njih koji su ove godine počeli malo da izdaju. Počeli su da izdaju ljudi. Međutim, treba mi, sad je već sezona, kraj sezone, što se dobro, tiče da. Tog turizma letnjeg, ali treba da sednemo pa da malo i ljude malo angažujemo, čisto da ljude obavestimo da to nije loše, da to može da može svako da izdaje sobu, opremije i može da izdaje, nikakav problem nije. Da. Ali to treba sve da se sedne i da se dogovori sa ljudima. Dobro, vi imate
imate ljude koji žive u drugim gradovima, tako, a imaju svoje kuće, i tako dalje. Tako. Pretpostavljam da razmišljaju o tome, da su sa vama razgovarali i pored ostalog, ja mislim da to nedostaje Pakroštici. Pa nedostaje, ali vidite... Jer bi mnogi od nas, od ljudi koji su čuli o Pakroštici, tvrdim da bi došli gore. Dobro, to jeste. Mnogi pitaju, dolaze svaki dan, ljudi dolaze... Ja zovem Pakroštica na moru. Pa, jeste. Imamo kupalište, imamo jezero. Da. Kupalište na reci, jezero je tu isto blizu. I to je sve lepo. Mi ćemo se potrudimo da to... očistimo, da sredimo, da ne bude prljavštine žuglo kao što i jeste do sada bilo, ali radi se na tome. Evo, baš moj sin trenutno sređuje kuću, moju porodičnu kuću staru gde sam rođen, već je krov urađen, urađene su dosta stvari, stolarija je nameštena, sad treba da dođe da dovede majstora da mu struju unutra uvede i voda je došla do kuće. Imali takvih još kao Bane? Ja mislim da će biti i ljudi razmišljaju u tom pravcu. Razmišljaju, jer mnogi traže kuće da kupe pa da sređuju da bi mogli nešto da otvore. Tako da... Kažete mi, imali kuće, starih kuća, uslovno napuštenih, koje se prodaju, ima interesovanja, pretpostavljam da su cene još uvek korektne ili je drugačije? Pa ima kuće, ima par kuća, tri ili četiri kuće ima koje se prodaju, koje sad, cena će se dogovoriti sa prodavcem, naravno, ne mogu ja da kažem koliko će... Ne, ima li interesovanja da... Pa ima, ljudi dolaze, gledaju... Da se trguje, da tako kažem. Pa može da se, sigurno da može da se trguje, znate kako, nijedna ta stara kuća nije odma da se useliš. Tako mora je, treba da se uloži. Mora se uloži da se sredi. Ali kažem, ja baš preko puta mene kuća ima jedna, to je velika kuća, možda i najveća kuća u selu. Kuća koja godinama niko nije živo. Faktički ne godinama, malte ne može se reći da nikad niko nije živo u toj kući. Napravljena kuća, za vreme rata pravljena. I u toj kući je, to je velika kuća. Dolazili su mnogi, taj kuća na prodaju. I kad dođu, mnogo ruinirano, rekao, znate šta, neka uđe majstor sa još jednim njegovim pomoćnikom. Za 10 dana vi tu kuću nećete prepoznati. Tako je. To, a dnevnica zna se koliko je. Da. To ne može puno da košta. Da. Kažete mi, drugo, infrastruktura, čega ima, čega nema? Struja, voda, telefon. Voda, telefon, imamo televizija. Telefon. Imamo problem sa telefonima. Ja imam i fiksni telefon, imam i mobilni. VIP ima trenutno najbolji signal u Pakleštici. Pa imam i internet preko rutera. Kupio sam ruter kod njih. I imam i internet. Ali to je najveći problem. Znači, svi, evo, apel svim operaterima. Kad bi se postavio repetitor, a čak mogu da se dogovore zajedno da ga postave. To je najmanji problem. Da postave repetitor, recimo, gde je Vidikovac Kozi Kamik. Da postave tu repetitor. Imaju pokriće. Pokriće i staru planinu i sve komplet. Sve dobro, komplet. Neka čuju. Ostalo, voda? Ostalo, vodu imamo. Doveli smo još jedan vod. Prošle godine smo doveli još jedan vod. Imamo... Izvorišta imamo, znači možemo da vodu možemo da snabdimo. Nema problema. Dobro, vi imate vodu i dole. Da, na da, ne, ovo izvorska voda, da, direktno sa izvora. Prodavnica nema? Prodavnica nema, a i da vam nešto kažem, možda u letnjem periodu možda bi moglo da se otvori prodavnica. U zimskom periodu nas ima oko 20 koji žive stalno u selu. Nema ni toliko. Ni 20-ak na sada nema. Pošto škola ruinirana. Škola ne radi, 83. godine zatvorena. Dece nema. Nema deca, ali prepokrili smo mi školu. Onda kad je trebalo da se radi. Mi smo je prepokrili. Što je jako bitno. To je, od krova sve počinje. Sigurno. Da. I stavili smo najlone na, mada ti najlone mogu već te otraju na prozore, pošto nema stakla. I to smo mi obezbedili. E sad, pošto opština preko turističke organizacije hoće to da radi, evo im, neka rade, mi ćemo da pomognemo. Da. Crkva? Crkva nam je u jako lepom stanju. Imamo problem i sa njima, sa krovom imamo problem, zato što su to ploče. Naša crkva nema građu na krovu. Nema građe uopšte. To je prevedeno, kako naši kažu, ćemer. Znači, prevedeno kamenom, ozidano kamenom i pokrijeno pločama.
I sad dolazi da prokišnjava nam, jer ploče su izgorele godinama već, izgorelo to na suncu, mraz, sneg, kiše. Da. I tako, i to izgorele su ploče i počele su da se rone. I onda nam pravi problem, prokišnjava nam crkva, pa smo, evo za sada trenutno ne, zato što smo jednog čoveka angažovali, ne, da platimo čoveka, odradio to fraj. Znači, to je naš prijatelj koji je zet u Pakležicu. Put je u redu? Pa, nisam vas razumio. Put. Put je u redu, Ivana par mesta je pokazao i put, ali najveći problem je, a to je apel opštinskim strukturama, okolo da se iseču malo te grane okolo. Jeste. I tesan je, uzan je. Tesan je, pa takav je. Dobro, ali ima granja. Ima granja, da. I to može da se uradi jako. Mi smo prošle godine organizovali akciju, jednog dana smo se skupili. Nije to samo kod vas, da. Ali i tu. Mi smo prošle godine imali akciju od raskrsnice za Belski most, pa prema Pakrišu smo očistili više od pola. Nas 20-ak je čistilo jedan dan, mi smo to očistili, ali sad jako je teško skupiti ljude. Kad kažeš, hoće, svi hoće, ali kad treba, imam posao i da. Tako, to je jako teško. Dobro, inače, to nisam rekao, vi ste prvi saradnik predsjednika mesne zajednice, tako? Tako je, ja i predsjednik mesne zajednice, školski drugari, mi smo odrasli zajedno. On sad trenutno ima malo veće obaveze, on je kupio malo i ovaca, ima jedno 37-8 ovaca, i tako da je malo nas je zapostavio, pošteno moram da čistim. Dobro, kako se zove on? Kako to je Zoran Matejić, moj drugar, prijatelj. Znači, sve što se dešava u Pakrišci, ja i on smo pokrenuli. Recite mi, što se tiče, pomenuli ste ovce, stočarstvo, kakva je tu situacija? Pa eto, on je kupio, ima sad jedno umatičenih, jedno 37-8 komada otprilike, i još jedan ima momak koji čuva isto tako 36, možda do 40, ne znam tačno. I kod jednog još čovjeka ima 6 ili 7, 8 komada, to je sve. I to je to. Nekada ih je bilo? Nekada ih je bilo 3000 komada. Da, 1000. 3000 i svako je imao bar ili dva vola ili dve krave. Da. Svako domaćinstvo, a bilo je 150 domaćinstva nekada. U školi bilo dece puno? U školi bilo dece, pa čak imamo sad i liniju gore, što su deca sa arhitektskog uradila, linija koje godine, koliko je stanovnika živjelo u Pakrišci. Pa je čak 30. godina između dva rata bilo 840 ljudi u Pakrišcu koji su živjeli. A sad je došlo na manje od 20. Manje od 20. Zvanično ima 20-ak, ali ti 20-ak ima par koji nisu prijavljeni u Pakrišci. Vode se u Pirotu, ali žive gore i zimi i leti. Tako. Najstariji, najmlađi? Najstariji stanovnik je... Mislim na ove koji žive gore. Da, Čika... Ja to obično kažem koji su zimi da, gore. Da, Čika Proka Milenković, on je najstariji član domaći, on je najstariji član koliko sela. Koliko ima? Pa Čika Proka, Boga mi, ima više od 90. A naravno, veru. Da. Njegova supruga je umrla ove godine i ona je do 95-6 godina umrla. Da. Dugo žive ljudi gore? Pa dugo žive, ali... Da, kako, ali kako žive? Kako žive? A ko je najmlađi? Pa najmlađi, ja mislim da je... Sad se prijavio Dejan Aleksić. Ali on je samo prijavljen, on živi i radi u Pirotu, u Tigru, u Tigar Tajerstvo. Njega nećemo računati. Ali ima ovaj gore Mića. Ali i on opet, i on nije prijavljen u Pakrišcu. Eto, i on se vodi u Pirotu. Ispašće ste vi najmlađi. Ispade tako, ali dobro, ima mlađi koji su se prijavili, ali ja koji živi stalno u Pakrišci, pa ja sam najmlađi, sigurno. E pa to. Jer ovi što žive, ali nisu prijavljeni gore, ima samo jedan mlađi od mene. Inače, ovi drugi su sve stari. Svi vas znaju kao Anda, ja ću vas tako osloviti, hvala vam puno. Da pitate Dragan, koji Dragan? Da, tako je. A kad kažete Dragan, ili samo Anda, onda znaju svi. Pozdravite porodice, sinove. Hoću. Vidimo se iduće subotu. Pozdrav i vama. Zdravlje. I vašoj cenjenoj kući. Vidimo se, ja se radujem Pakrišci. Kao i svim selima na Staroj planini. Uvijek ste dobrodošli. Hvala puno. Tako.